Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno od redovnih izdanja emisije TV Medicus, emisije koja se bavi zdravljem. A vaš i moj gost je profesor dr. Jovan Marić, neuropsihijatar, mnogi kažu i seksolog. Dobrodošli profesore, da li sam u pravu kada sam rekla ovo mnogi? Baš, kažu seksolog, da li vam to imponuje? Evo, kad krene čovjek sa pa, onda uvek je neka dilema, to je poznato tek da znate kad se odgovara sa pa, znači nešto je nejasno. Eto, meni je nejasno, moram priznati, ja sam tu bio svašta nešto, i ambasador, i direktor, i profesor, i šta sve ne. I dođeste do funkcije seksologa. A na kraju sam došao i svi me pamte kao seksologa. I ja onda razmišljam nešto, pa ako ostanem upamćen, a svako želi da po nečemu bude upamćen, da ostavi neki trag iza sebe, na žalost ili na sreću, trag moj će biti da sam bio seksolog. Obzirom da ja želim da malo više akcenta stavim na vaše knjige, na ono što vi zaista jako dobro radite, ali ovo samo da napravimo malu paralelu kada sam rekla ovaj, psihijatar, seksolog. Po vama, šta nam je potrebnije? Da li su nam psihijatri ili seksolozi u ovom vremenu? Ako znamo da sve iz glave potiče. Sve iz glave potiče, najveći seksualni organ je mozak. To je naravno svi jako dobro znamo. Iako to već kad smo na temu seksologije, tu za vas žene je važno kazati da seksualni mozak ispod struka žene je klitoris. To mnogi muškarci znaju i ne znaju, uče se i tako dalje, ali to treba znati, anatomiju, fiziologiju i tako dalje. Dakle, naravno, seks i seksologija, to je vrhunac zadovoljstva, dokazano više puta da to odlično deluje na rad mozga, krvne sudove, srce i tako dalje i tako dalje. Ali, prelazimo na ali, psihijatrija. Znate, sve više gledamo nasilje, na primjer. Nasilje pripada nama, psihijatrima. Nasilje je užas jedan i futurolozi kažu, pazite ovo kako interesantno, da će glavni problem, glavni uzrok smrti, evo sad smo na terenu zdravlja, biti nasilna smrt. Dakle, ubistvo 2050. godine rešit će problem medicina i sloga i, ne znam, infarkta i rak i tako dalje, kažu, a neće moći da reši pitanje nasilja, pitanje samoubistava, ubistava i tako dalje. Već sada, kod adolescenata, vi to znate, pa se bavite zdravstvom, uzrok smrti broj jedan je samoubistvo i ubistvo, a ne neke druge telesne bolesti, jer adolescent tamo sa 20, 15, 20 godina je relativno telesno zdrav. Dakle, proučavati nasilje, baviti se time, a to je također psihijatrija, tako je jako, jako interesantno, intrigantno i ja sam bio i sudski veštak i tako dalje, niz godina i to mi je važno, bio sam predsjednik sudskog psihijatrijskog odbora medicinskog fakulteta 12 godina, veštači od Dražena Gdevenića, opet ćemo politiku, ali nećemo. Dakle, to je sve jako interesantno i eto tako ja mislim da psihijatrija danas, pogotovo kad imamo po mom shvatanju degeneraciju, znači mobilni telefoni, jedna virtuelna komunikacija, potpuno čovjek ide u nekim pravcima da nam je jako, jako potreban, ja mislim, psihijatar. Evo reći vam, moja čerka živi u Dallasu, udala se i javlja mi preko telefona. Šta je hit u Americi? Kupovanje lutki. Dakle, lutka je, to su Japanci još davno izmislili, ali sad je Amerika poludela za tim. Dakle, lutke su u obliku koža, sve ovo, ono, fantastično. Imate utisak, sedi pored vas kao da pričate sa drugim ljudskim bićem. Pa se žali neka žena kako njen muž više troši para na haljine lutke nego što daje pare njoj da ona kupi haljine. Ali nije kvaka u tome. Kvaka je što možete, lutke imaju veštačku inteligenciju, one su programirane. Pa sad imate lutku sa filozofskim diskusijama, ako hoćete da kupite, možete kupite lutku koja peva, pa diskutuje, pa lutku koja prati sport, zna odlično, pa diskutujete o sportu, pa o seksu. Dakle, imate razne programe i razne vrste lutki za diskusiju. I sad jedan se žali i kaže, ma kupio ja, kaže, lutku na televiziji u Americi, priča meni čerka, i kaže, kupio ja lutku sa filozofskim nekakvim pristupom, kad ne mogu da izađem na kraj s njom, ja nju jedno pitanje, ona meni kontra, ja nju pitam, kako ti znaš da si lutka? Ona meni odgovori, a kako ti znaš da si čovek?
i tako dalje i tako dalje. Tako, eto, u kom pravcu ide svet, po ovom shvatanju Amerika je jedno 30 godina ispred nas, doći će to kod nas za 30 godina, svi ostaje sa živo godinu dana u Njujorku. Tako da, u tom pravcu ide se i zato je psihijatrija potrebna. Vrlo. Ali, profesore, složit ćete se da zaista muškarci vole lutke? U živu smislu pogledu. Ajde da budemo realni. Koji je imun na lepu ženu? Znate, evo, vi ste plavuša. Plavuša isto nije slučajno što plavuše više privlače nego crnke, kažu. Zato što plavuša asocira na devojčurka, na nešto infantilno. Hvala vam, nisam to znala. Zašto? Ostaću plavuša do kraja života. Ostanite, jer prve dlačice, sad sam malo uslovno rečeno vulgaran, ali prve dlačice kod devojčice, devojke su žučkaste. Tako to znate, bez ovo što će posle biti crnka. A to mi zovemo lanugo dlačice, to ima svoj neki medicinski naziv, a to asocira na devojčurka, na nešto nevino, nežno i tako dalje, što olakšava dominaciju muškarca. Dakle, mi želimo dominaciju, to je nesporno tako, i onda ako devojka, partnerka, malo popušta i deluje, zašto se plaše muškarci, kao to je često sad pitanje, jakih i sposobnih žena? Pa zato što vole da dominiraju, a ne mogu, da nemaju bar ni iluziju da dominiraju sa takvom osobom. Mislim da jedina mana, niko to u emisiji nije rekao do sada, to je nešto što sam novo čula, ali ono što je mana plavuša, to je što zaista ima mnogo viceva. Kada je reč o plavušama. Ali mislim da će ih ohrabriti ovo što ste prvo rekli, da su plavuše atraktivnije i mnogo zapaženije. Ima mnogo viceva, malo ko zna, recimo, ovo je vicela plavuša u biznis klasu. Naravno, nema kartu, nego leti za London. I sad požali se tamo stjordesa, kaže, molim vas, napustite, nemate to, makota šiša, neće da... Požali se tamo onoj perserki, glavnoj stjordesi, molim vas, napustite, nemate kartu za biznis klasu, previše, gleda, makota šiša, bre, nekada. Požali se pilotu, pilot kaže, nema problema, ja ću da rešim problem. Priđe, šapne nešto plavuši, plavuša pređe u ekonomsku klasu, pitao je stjordesa, šta ste joj rekli? Rekao sam, biznis klasa ne leti za London. Nekad su bili oni vagoni, znate, otkad će se posljednji vagon ne ide za Zagreb, nego za Sarajevo, tako da plavuša shvatila. Evo da se vratimo, divno smo krenuli zaista našu emisiju, ali da se vratimo na knjige. Nedavno ste napisali, knjige su već, da kažemo, u prodaji. Jedna nosi naziv Muškarci naspram žene i kako sačuvati živce. Šta je bio motiv? Zaista, nazivi su fenomenalni, i jedne i druge knjige. Progovorit ćemo, nadam se da će nam vreme to dozvoliti, ali šta je bila ideja? Pazite, knjiga se zove Ujedinjenje, knjiga Muškarac naspram žene. Ništa nije sporno, može i muškarci u množini, mada se borimo mi žene da ipak žene budu naspram muškaraca. Ovo je jedan na jedan, ipak, to je ta je, jer i imate varijante, to imam, ja analiziram tu i grupni seks i sve ostalo, ali jedan na jedan je kombinacija. Ja sam radio, malo ko to možda zna, dobrih 30 godina u timu za promenu pola. Jedan Zoran Rakić i ja, kao dva psihijatra, dva endokrinologa i Sava Perović, urolog, vrsni akademik, koji je konačno to... Koji je bio gost emisije TV Medikus, sjajan čovjek, nažalost pokojni. Jeste, i on je to, evo odmah da kažem, recimo on kako pravi, imali smo mnogo, ja sam 30 godina to radio, jer tu tačno vidite razliku šta je muško, šta je žensko, ali do detalja, onaj koji je bio pre toga muško postane žensko, to onda vidite šta i kako. Dakle, to je nešto meni bilo jako, jako zanimljivo i sad on objašnjava kako od muškarca pravi ženu. Sada to dolazi do izražaja moj stil komunikacije sa publikom. Dakle, ozbiljna okrugli sto, mislim, publika, lekari, kolege i razni drugi. I sad on objašnjava, kaže, on u stvari penis skloni
kavernozno telo ostavi kožicu ispod simfizne kosti, ove preponske, izdubi i uvuče onu kožicu od muškog polnog organa, jel tako, uvuče kao što se uvlači prst od rukavice i tako pravi vaginalnu šupljinu, kao uvrne prst od rukavice. I naravno, ja koji sam bio čermen, predsedavajući, odmah shvatim, dakle, dragi gledaoci, žena je uvrnuti muškarac. Jer od muškarca uvrne i dobije ženu. I tako imate da je to žena. Rekao, ako vam se ne dopada uvrnuti, ajde da budemo medicinski precizni, retroflektirani muškarac, pošto se to uvrnuće zove retrofleksija. Dakle, ja sam se bavio dosta tim razlikama i onda sam došao do zaključka da danas medicina sa instrumentima kao što je magnetna rezonanca, kao što je, ne znam, skener, biohemija i tako dalje, fantastično može da dešifruje kako funkcioniše ženski mozak, kako funkcioniše muški mozak. I ogromne su razlike. To se znalo još od Adama i Eve, ali sad se to odlično zna. Dakle, tako precizno se zna šta se događa u trećoj, u drugoj godini života, u trećoj godini, kad kreće, pazite, kad kreće, recimo, kod nas, dečaka, muškaraca, pubertet, pa i kod devojčica, recimo, devojčice koje krenu rano, smo malo na terenu seksualiteta, koje krenu rano da vode ljubav, tamo u 13. 14. recimo 15. godini, kaže, a, ona moralno devijantna, ko zna šta, ne. Utvrđeno da ima mnogo visoku koncentraciju testosterona i da je taj testosteron zapravo onaj libidinozni hormon koji je prosto tera njeno telo na seksualnu aktivnost. Pa onda, kada već pričamo o testosteronu, u 9. godini, ako bi taj testosteron merili sa, to ja pišem u knjizi, šoljicom kafe, recimo šoljica kafe u 9. godini kod dečaka, u 16. godini, znate na koliko naraste količina, tako komparativno, na 8 litara. Možete misliti, šoljica kafe i 8 litara, dakle, preplavljen je mlad muški organizam u 15., 13., 15., 16. godini testosteronom. I onda kad vidi, naravno, određene obline, a to je onaj čuveni peščani sat, jel tako, te oblike, onda taj adolescent samo misli na to, kreće masturbacija i sve ostalo, to su, eto, neke bitne razlike muškog i ženskog roda. I onda kaže, sad opet malo savjeti roditeljima, ja volim da dajem savjete, nekako mislim da mi je to i funkcija i tako dalje. Kaže, papučica na gas, na gasu je kod tog adolescenta od 14 godina, ali ne rade kočnice. Ne rade mu još uvek kočnice, znači roditelji treba budu kočnice i da poprilično kontrolišu tog klinca od 13, 14, 15 godina. Rizično ponašanje. Prosto je kod dečaka anatomski sa centrima za agresiju, za istraživanje i tako dalje, koji se mnogo više razvijaju nego kod vas devojaka u tom uzrastu. I znači to prati rizično ponašanje dečaka. I zato će noću da lutaju, grupa mladića ulaze u neke opasne situacije i tako dalje. Devojčice to ne. Kod vas devojčica i devojaka već rano se formiraju neki centri, kažu ovi stručnjaci neuroanatomi, krugovi za pomaganje drugome. I to je funkcija žene, za brigu o drugome. Inače, briga je, recimo, ja isto to detaljno analiziram, ima jedan centar za brigu, zove se nukleus amigdale, mnogo veći kod vas žena nego kod nas muškaraca. Dakle, dovoljno uveče da muž kaže ženi, šta ti bre ovo zagorela večera i tako dalje, krene se da se vodi ljubav, poslije 2 sata, ne, ona ne može doći do vrhunca jer je kljuca stalno onaj amigdale, što mi je briga, što mi je zagorela večera. Da, i sjeti se da je zagoreo ručak. Naravno, naravno, i onda to ne može da se opusti. I onda žena sve uživa, ona lepo u seksualnoj aktivnosti, ali nema konačnosti, nema vrhunca, nema završavanja. A to je zato što taj amigdale kljuca, kljuca i ne, i onda žena kaže da mogu dovoljno da se opusti. A ja onda prevodim to na svoj jezik pa kažem, ne mogu dovoljno da poludim, jer za mene orgazam je kratkotrajno ludilo, dakle, ne treba se držati pod kontrolom, nego se malo otkačiti, opustiti u tim trenucima, onda će telo i sve ostalo više da uživa. Pa onda ponekad kažem, dobro je pustiti i glas, sad smo malo na terenu seksualiteta, ali detaljno obrađujem obe knjige, to jer ste me pitali na početku koliko je važan seks. Zato što je kad pokažete uz seksualno uzbuđenje, to povratno deluje na partnera ili partnerku, jer je najbolji afrodizijak uzbuđenje partnera. A zašto? Zato što povratno
dođe do vas poruka kako sam ja divan i moćan, doveo sam je do ludila ili dovela sam ga do ludila i onda je uživanje prebacuje se na ovu aktera koji je to proizveo, je li tako? Tako da, ima tu mnogo stvari koje ja opisujem, obrađujem u knjigama, tu su velike razlike između nas muškaraca i vaš žena sa idejom. Uvek to je najvažnije. Ravnopravni jesmo, ali jednaki nismo. Dakle, da neko ne pomisli, se ja napisao mačo šovinističku knjigu. Možda to provejava, ja na jednom mjestu kažem. Postoji nešto što se zovu civilizacijski miljokazi. Civilizacijski miljokazi su nešto što je krenula civilizacija krupnim koracima napred, kad je neko nešto izmislio, na primjer Nikola Tesla, jel tako, kažemo tu naizmeničnu struju, ili sad ovo što smo pronašli, ove mobilne telefone i tako dalje. Civilizacijske miljokaze unazad hiljade godina sve su napravili muškarci. Nema vas žena, nažalost. Ali ne možete bez nas, opet profesore, ne možete bez nas. Čekajte, možda se busate koliko hoćete, ali od Newtona, od Einsteina, od Tesle, od Beethovena, Mozarta, Picasso, Dali, Šekspir, Dostojevski, nema žena. 110 Nobelovih nagrada za književnost, 10 žena, 100 muškaraca. Ne možete, mislim, to je velika, velika razlika. Vratimo se na vašu priču, samo kada ste rekli da su žene dosta odgovornije i ženi kojoj je u momentu palo na pamet da je ručak zagoreo. Ona je pokvarila maštu svom partneru. Da, ali ko... Znači, ne možete bez nas. Opet smo mi te... To se slažem i u jednoj emisiji, sjećam se, ja mnogo volim... Imamo sve veću dominantu. Ja mnogo volim televiziju i jednom mi tako ja objašnjavam. Bile neke manekenke i ja naravno kažem kako vam je to manekensko profesija, jeste priznane to je profesija u kojoj su žene poznatije od muškaraca. Ali kako vam je to profesija u kojoj se čuti? Mislim, čast manekenka prođe gore-dole, čuti, znači i rekao, a pa nije to tako, to je kao složeno, objašnjava meni te manekenke, ma dajte, rekao, kako složeno, pa svaka manekenka želi da postane glumica da bi konačno progovorila. A onda jedna od njih izbaci tu rečenicu koja gleda, da nema nas, ne bi bilo ni vas, mi smo vas sve rodile, stvorile i tako da. Jo, rekao, nemojte me vući za jezik, ja često imam nakaradne ideje, jedna od mojih nakaradnih ideja je uzet ćemo mi, muškarci, vama, ženama i rađanje. Kaže, kako to, vi sa stomacima, to da vidimo, profesore, nećemo mi biti sa stomacima. Reci, ja konstatovao da većinu naučnih istraživanja rade muškarci, oni su ti naučnici, pa će muškarci izmisliti da onaj embrion koji sad može da bude 7, 8, 10 dana u takozvanoj kulturi tkiva, da može da bude svih 9 meseci, da ne mora da se vrati u matericu žene, znači neće trebati materica za razvoj ploda, nego će to smisliti za sljedeći 30-50 godina. Ja to naravno neću dočekati, vi ste mlađi, živećete još 40 godina sigurno, ako ne i više, i možda to možda to i dočekate. I ali kad pričamo o tome, ja sam predavao medicinsku etiku, sad smo opet na terenu medicine, vam je to emisija. I pisao sam dosta i o tom veštačkom oplođenju i postavljao sam pitanje. Znate, etika je da postavi etičko pitanje i da onda diskutujete je li to etično, nije etično itd. Zamislite recimo, ko su muškarci? Ja sam postavio pitanje. Ko su muškarci koji pristaju da masturbiraju u korist neke nepoznate žene? Jer sperma se može dobiti samo masturbacijom. Dakle, meni nije palo na pamet da odem na ginekološku kliniku i da kažem, znate, ja bi da malo masturbiram, eto, uzmite spermu pa oplodite par žena mojom spermom, neka ja imam neku decu tamo za koju ni ne znam i tako dalje. Malo bizarno, morate prihvatiti. Međutim, čitam neki dan kako su eksperimenti čudo. Dakle, dve lezbejke, to je čest slučaj, su zajedno žive i jedna hoće da ostane u drugom stanju da imaju dete. I naravno ide to veštačko oplođenje nepoznatom spermom, ali šta su uradili? Onaj embrion koji treba da bude 5, 7, 8 dana u nekoj toploj sredini, stavili su u kapsulu, pa tu kapsulu stavili u matericu, odnosno u vaginalnu šupljinu matericu jedne žene, te lezbejke,
pa kad se to malo razmnožilo i tako dalje, izvadili su sve to i stavili u ovu drugu da ona dovrši trudnoću svih 9 mjeseci. Tako da ispada su obe zapravo majke. Obzirom da ste rekli isto na samom početku, što jeste vaš posao i zadatak kao i profesora i lekara, da ovaj, savjetujete i svakako ovaj, pomažete ljudima. Dolazimo do te teme i vraćam se vezano za decu. Zaista je danas umeće kako i na koji način vaspitati adolescente, ako imamo i taj problem sa druge strane, krizu srednjih godina i kod muškaraca i kod žena. I recimo otac koji kaže ja ne znam kada je došao moj sin, jer otac je došao posle sina iste večeri, ili mama koja je u trci sa svojom ćerkom da izgleda bolje, atraktivnije i lepše. Kako biste vi sa tog, da kažem, psihijatrijskog aspekta to tumačili? Da. Naravno, prvo da krenemo od toga da danas ima mnogo uticaja sa strane. Uvek je to bilo, ali danas su naročito izraženi, pa se postavlja pitanje za tog adolescenta od 15, 16 ili 18 godina, a uzet bude rečeno da kažemo ovo, do 14. godine se vaspitava, kažu većina psihologa, od 14. do 18. se razgovara, usmerava, a preko 18. godine se samo razgovara. Dakle, praktično vaspitavanje je završeno do 14. godine života. Zamislite, od 14. do 18. se tu nešto kao usmerava, posle toga samo možete da nešto pričate, eventualno nešto popravljate i tako dalje. Druga stvar, koji su uticaji? Kako se usvajaju vrednosti? Od lica sa autoritetom. Vrednosti se usvajaju od lica sa autoritetom. To su, znači, lica sa autoritetom, roditelji, profesori i tako dalje, ali lice sa autoritetom je u tom vršnjačkom uzrastu i vršnjak, lider u razredu. Pa onda usvajaju se vrednosti od medija, od idola, ne znam, pevačica ova, ona, sportista ova i ona, i šta kaže, šta je lepo, žuta boja, onda će ovaj da voli žutu, jer za Boga njegov tamo pevački idol ili sportski idol voli žuto i tako dalje. I onda se sad postavlja pitanje, znate šta kažu istraživači? Najjači uticaj ima lider u razredu. Lidera u razredu svi rado imitiraju. Ja sam onda govorio često prosvetnim radnicima, pokušajte da shvatite ko je vođa celog razreda, pa pridobite njega u sebe, pa polako njega modelirajte da ceo razred pozitivno deluje, a ne negativno protiv profesora i tako dalje. I onda je pokazano da, recimo, roditelji često ne umeju da nametnu svoju poruku detetu, nego je važnija poruka onog vršnjačkog lidera. Kako bi poruka bila dobra, mora da prođe kroz emocije deteta. Da prođe kroz emocije deteta, to znači nije dovoljno samo kazati, objašnjavati. Dete ne zna mnoge reči, ne razumema takav vokabular, rečnik da bi sve to razumelo. Znači toplo, ljudski, neverbalno, dodirom. Često zagrljan, kad dete plače, treba ga zagrljiti, nije dovoljno ga tešti, nije to ništa strašno, ajde, dobro, smiri se, ovo, ono, ne. Zagrljiti ga, držati ga neko vreme u zagrljaju, taj zagrljaj, toplina, dodir. Dodir danas, upravo zato što imamo ove mobilne, pa ljudi se sve manje dodiruju. Dodir je fascinantan. Ja kad sam bio svojevremeno u New Yorku pre 30 godina, tada je bila aktuelna touch terapija, terapija dodirom. Znači, glupna terapija, svi se drže za ruke i nešto ventiliraju, pričaju i tako dalje. A onda ja kažem, kakav je srpski narod zapravo divan i mudar. Nisam slučajno to sve opisivao u svojoj knjizi kako smo mi Srbi. Pa mi smo imali kolo, 300 godina kolo, držimo se za ruke i imamo tu touch terapiju dodirom koja je fascinantna. Dakle, dodir drugog ljudskog bića, našto roditelja, taj zagrljaj, kažem, stavite ako je dete malo, stavite ga na krilo, zagrlite i onda mu objašnjavajte nešto. Poruka kad prođe kroz emocije onoga, to je pravi pogodak i tako dalje. To je što se tiče procesa vaspitanja. Što se tiče, recimo, tih kontrole interneta i tako dalje. Kaže roditelj, ne mogu ja to, ne znam, pipkam, ne razumijem se u to. Morate to da naučite. Dragi roditelji, morate da savladate internet i sve ostalo. Zašto? Stariji ljudi, ja sam taj stariji, sećam se divne jedne serije
Kika Bibić se zvala ta nepismena žena, igrala je maestralno Mira Stupica, bila je to pre jedno 30-40 godina, žena nepismena, ima 50 godina i sad unuci i ono deca hoće da je nauče da piše. Ona kaže, ama pustite me, imam 50 godina, lepo živim, neću da znam slova, ne treba mi to u životu. Ma kako nećeš, moraš to da znaš. I mi se sad svi pitamo kako je moguće da ona ne zna i neće da nauči 30 slova. E, isto smo sad došli u situaciju kako je moguće da neko neće da nauči šta treba tamo da pritisne da bi mogao ovako onako na kompjuteru da uključi i sve ostalo. Ista je situacija kao što je bilo pre 40 godina kad je bilo mnogo nepismenih ljudi pa nisu hteli da se opismenjavaju. Dakle, to je danas jako važno, ne može se bez tog čuda koje se zove mobilni telefon, ali on kvari komunikaciju. Već smo pričali o tome, znači komunikacija licem u lice. Ja u ovoj knjizi Kako sačuvati žicu ima pod naslov Sentencu terapije. Mnogo volim latinske mudrosti, učio sam to 4 godine. Davno divno rekao Spinoza, homo homini sacer est. Čovek je čoveku svetinja. I nema ništa lepše čoveku nego od drugog ljudskog bića. I znamo da je u zatvoru samica najgora kazna. Zašto? Nema komunikacije, nema razgovora. Zna se to, ili tamo onaj Robinson Crusoe, sećamo se, svi smo to gutali, taj roman Jonathana Swifta, kad se pojavi onaj Petko, on srećan, presrećan, ima s kim da priča, iako potpuno drugi jezik govore. E tako je, sada dolazimo do ovog naslova vaše knjige Kako sačuvati živce, baš u vremenima kada je mnogo više abnormalnosti u odnosu na normalnosti. Umeće je takođe kako imati tu harmoniju, ostati svoj, ne dozvoliti da vas drugi, kako kažu, istera iz takta. Eto, krenuli smo od dece, tu smo najosjetljiviji i tu se uvek, kažemo, najviše i nerviramo. To je poznata stvar, našto mi Srbi smo dosta patrijarhalni, ja bih rekao, dakle za nas su članovi porodice još uvek značajni, znate da imamo onu rečenicu nema rata dok ne udari brat na brata, to je užasno, ali je tako, uzavrimo skroz, emocije strašno prorade kad se svađamo sa bližim svojim, to je takođe poznato, imamo tu južnjačku strast, ja bih tako rekao, jer smo gemišt tu i turskih uticaja, mediteranskih koji vrve od emocija i naravno slovenskih koji su prepuni emocija, a emocije su važne za umetnost, ja to rado kažem i to sam opisivao u ovoj knjizi, kakvi smo mi Srbi, nema velike umetnosti bez velike patnje i bez jakih emocija. To je jako važno. Dakle, u porodici dolazi do kuršlusa i sad kako sačuvati život, kako se ne živjeti? Pa jedino izgraditi sistem vrednosti. Na vrhu mora da stoji zdravlje. Dobro je što ste vi, imate emisiju o zdravlju. Znači, vrh je zdravlje i čitav niz parola treba, ja sam recimo imao na ordinaciji zalepljeno i to mi je stalo 20-30 godina, neka parola koju sam ja malo doradio, jedina ozbiljna stvar u životu su 2 kubna metra na nekom groblju, sve ostalo je shit. Dakle, sve ostalo je nevažno. Znači, hodam, funkcionišem, radim, živim. Sada mi se desi neki problem, ma nema veze, sve je popravljivo, nešto se sekiram i tako dalje. Ja sam živio godinu dana u Njujorku. Kad sam se vratio u Beograd, voleo sam Beograd, vratio se, iako je tamo mogao sam da ostanem, da radim kao psihijatar, sve je prividno lepše, meni ljudi nekako nisu bili lepši, ali sam sebi govorio, Jovane Mariću, odabrao si da živiš u Beogradu. U Beogradu nema zeleni talas kad voziš auto, nego crveni talas, nema, nije bilo onoga da svi se guramo na šalter, pa ko prestigne, ko koga se izgurava, koji će šalter pre da dođe, pa su poslije 20-30 godina objašnjavao sam svojim prijateljima, aman bre, stavi onaj konopac i ono sve, pa jedan po jedan da ide na šalter, pa su to u poštama setili tek pre koliko, 15-20 godina, a ja sam to govorio pre 40 godina, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, mnogo nesređenih situacija, ne zaslužuju da zbog toga kvarimo živce. Čuvajmo, kažimo, nema veze, živim u takvoj državi koja je nesređena, koja ima takve neke gluposti, što bi se ja nervirao mnogo zbog tih gluposti, daj da se okrenem na radost i tako dalje. I uvek, naravno, zdravlje.
E, to obično shvatimo, profesore, kada bude kasno, to što ste rekli, kada odemo u posetu nekome ko je jako oboleo, teško, već je pri kraju, polako se gasi, da ne govorimo o sahranama, aj to je život, to nas čeka jednog dana. Da. I onda kada se sretnemo u toj komunikaciji, nekoj konverzaciji sa svojim dragim prijateljima, ljudima sa kojima smo, kažem, u tom momentu, onda kažemo, zaista ništa nije važno. Kasno shvatimo, jer ja isto počinjem to sa divnom jednom rečenicom, po ovom shvatanju zdravlje nije sve, ali je sve bez zdravlja ništa. A onda, navodim to u knjizi, ispitivali su 80-godišnjake, 90-godišnjake kojima je ostalo malo još od života, bolovali od teških bolesti i tako dalje, i recimo 1000 takvih ljudi su pitali za čim najviše žalite u propuštenom. I znate šta je statistički značajno odgovor bio gotovo većine njih, gotovo identičan i stavljen pod broj 1? Što nisam bio više vremena sa osobama koje volim i koje me vole. I to kad shvatite i kad malo razmislite o tome, onda je to strašno, jer mi jurimo tamo negde posao, ovamo, onamo, a zapravo ne provodimo vreme sa osobama koje mi volimo, to su najčešće članovi porodice ili partneri neki i koji nas vole. E, to su recimo svi oni zaključivali pred smrt da su tu pogrešili. To je recimo dobar nešto nauk. Što, ja kažem, isto tako volim kroz te neke praktične primere da se vratim i napomenem, često čujemo da neko za nekoga kaže, ti mi sve živce pokida. Koliko me ti puta danas iznerviraš? Da li je to partner, partnerka, da li je to poslodavac, znači šef na poslu, kolega, koleginica, u svemu tome mnogo ima istine. Ima istine, ali to govori o stepenu bliskosti. Mislim, ako vas neko iznervira, onda je to znak da ste relativno bliski sa njim, ako je to član porodice, to je poznata stvar, u porodici najviše se ljudi nerviraju zbog onoga koga vole i koji učini nešto tako. Manje verovatno na poslu, ali na poslu smo mi opet skloni da spustimo glavu i to nam je ostalo ono, veži konja gde ti jaga kaže, to je ostalo ono pusto tursko što bi se reklo, tako da imamo jedan snishodljiv, neretko odnos prema šefovima, a to je dobrano uslovljeno i zato što je, ako dobijete otkaz, nemate posao i tako dalje, onda nije lako naći posao, za razliku od drugog sveta koji su navikli na to da promene po desetak. Kad čitate biografije ovih poznatih ličnosti, po 10 profesija su promenili sve. Mi smo nekako tradicionalisti, teško menjamo radno mesto, teško menjamo stan, grad u kome živimo i tako dalje. Ja sam živeo u Americi, rekao sam godinu dana u tom New Yorku i tamo sam video to oni zovu American Way of Life. Za tren oka presele se, promene, odu u drugi grad, odu, izbace ceo nameštaj, svaki 10 godina mogu, bogati su sve, mi ne diraj mi moju škrinju, moju fotelju, tu živim, tu sedim 20 godina i tako dalje. To je nezamislivo tamo. Dakle, to je jedan pristup životu. Ako prihvatite, neki dan sam sreo jednu ženu koja kaže, ja profesore, vi ste mi pre 30 godina rekli da treba živim dinamično. Verujte, ja i dan danas živim dinamično, razvila sam se, ali ja uživam u tom dinamici posle razvoda i tako dalje. Ma rekao, ne znam da sam baš tako rekao, ali ja zastupam život da se živi dinamično, zaista, da imate jednu dinamiku, da kad podučete crtu života, kažete, ma naživao sam se života, svašta bilo u mom životu. I onda rado pričam onu priču, sad naravno nije to uputstvo za ovo što sledi, ali profesor pita studenta kako se kaže brak sa više žena, na latinskom student ne zna, profesor pomaže poligamija kolega. Znate kako se kaže brak sa dve žene, student ne zna, profesor opet pomaže bigamija kolega. Valjda ćete znati kako se kaže brak sa jednom ženom. Student ne zna, profesor opet pomaže mono, a student monotonija. Nije to recept, naravno. Dobro, profesor, ali ima tu neke istine. Pazite, velika istina. Ako takođe uzmemo brak, isto nešto što u stvari pre razvod,
Ljudi se mnogo troše, sagorevaju, bespotrebno nerviraju, ne shvativši na vreme da jednostavno moja neka deviza, uvek bolje srećan razvod nego nesrećan brak. Ali kod nas ne može mali broj slučajeva je da zaista ljudi na jedan civilizovan, kulturan način se raziđu, da deca ne trpe i da jednostavno i ta porodica koja je do juče funkcionisala bude u jednom lepom sećanju. I to je također razlog za većinu bračnih drugova, za stravično nerviranje, trošenje živaca bez potrebe. Da. Ja u knjizi Kako sačuvati živce, da imam sve te odeljke od detinjstva, pa adolescencije, pa braka, pa ljubavi, pa prevare, pa osvete i tako dalje. I onda imam naravno jedno tako poglavlje od bračnog trougla, neverstva, bračnog dinamike te vrste, trećega, kako to prevladati, da li se odmah razvesti, da li oprostiti i tako dalje. I onda često ja analiziram, da se malo vratim na onu monotoniju, ja analiziram, kaže, idi gledaj divan, jedan ljubavni film, drama, ovo, ono. I sad vi gledate onaj film, tu je neki trougao, pojavlja se neka treća gužva, stvarno onako drama, drama, na kraju sve se izmirilo, kraj filma, oni zagrljeni, the end piše, kraj, nikom to više nije zanimljivo da gleda, dosadno živeli tamo do smrti zajedno zagrljeni. I onda često kažem, život je ona dinamika. Nemojte se žaliti, kaže, užas, ludilo, dinamika. Pa dobro, to je deo života. Monotonija je, to je katastrofa, nemate šta, to je zaista, ja nisam pristalica monotonije. Ima ljudi koji uživaju, kaže, dođi kod mene, divno, zelenilo, gledam drveće, ono, pa čekaj. A vi ste onda u depresiji također. Pa čekaj, rekao, kako, šta, neću da se udvaram drveću, neću da se udvaram, ili ima tu sveta, ili ima ljudi s nekim da pričam. Ne, kaže, priroda, pa mogu da gledam 10 minuta, zaliv tamo, reka, ne znam, lep pogled, pa šta ću dalje, trebaju mi ljudi. Mislim, kad kaže trebaju ljudi, Ivo Andrić divno rekao, divna rečenica, kaže, čovjek se nikad ne može nagledati zvezdanog neba i ljudskih lica. Dakle, ljudska lica, to je nešto, već sam rekao, čovjek je čovjeku svetinja, tako da ja sam pristalica takvog načina života. Tako da, kad pominjete razvod, naravno, ja sam o tome često govorio, postoji nešto što se zove minuli ljubavni rad. Znate, imate minuli rad, tamo penzija i ostalo. E, sad je ovo minuli ljubavni rad. U ime veze koja je trajala 5 godina, 10 godina, 3, ne znam koliko, imate obavezu, moralnu obavezu prema partneru, ako ga ostavljate, da to ostavljanje i taj razlad prođe elegantno, bez problema, bez drame, bez samoubistva eventualno partnera, bez osvete i ubistva. Imate te ubistva i strasti, pa poslije to popravilo samoubistvo, pa ostanu sama deca, siročići i tako dalje. To su užasi. Veština raskida je veština, velika veština. Kao što je veština udvaranja i osvojiti nekoga, tako isto mora da se vešto raskine. Moj savjet je, ako vi želite da ostavite nekoga, prikažite se da ste idiot, da ste kreten, da ste nikakav, nije to lako sebe predstaviti u lošem svetlu, ali u onoj drugoj osobi mora da sazve ideja, ma dobro da se na vreme spasem od budale, da ne živim sa budalom duže i tako dalje. Znači, prikažite se na takav način, jer ako ste vi divni, odlični, pa ona nikad neće da vas napusti. Kaže, ovo divna osoba, kako ja da ostavim, prekinem sa predivnom osobom. Ako se prikažete da ste ludak, čudan, dobojno, kaže, ma spasavaj svoj život, pusti tamo njega, hoću ja da živim na jedan drugačiji način da se organizuje. Dakle, ima tu raznih varijanti, raznih saveta. Treba koristiti, ako ne možete sami da to savladate, koristite ponekad i stručnjake, razgovore sa psiholozima, psihijatrima, psihoterapeutima, jer često je također, mi čeprkamo psihijatri po prošlosti osobe. A prošlost je upravo vraćanje u detinjstvo, vraćanje u adolescenciju. Ima tu mnogo nezavršenih poslova iz detinjstva i mladosti. I definicija psihoterapije je završiti nezavršene poslove iz detinjstva i mladosti. To ponekad treba čeprkati. Po tome, mi Srbi smo skloni da živimo dosta u prošlosti i ajde opet malčice, politike, kaže, budućnost je neizvesna, to je tačno. U nas Srba
prošlost je neizvesna, jer nikad ne znate šta će politički dobiti tumačenje, ona ličnost pozitivna, negativna i tako dalje, ali manimo se toga. Ali također skloni smo nekako da uvek krivimo i tražimo krivca u drugome, a ne želimo da preispitamo neke svoje postupke. Opet se vraćam kako sačuvati živce i evo, odmah imam, odmah ne nervirati se, preispitati sebe, jel? I jednostavno shvatiti gde ja to grešim, ne gde neko drugi. Da, morate doći do toga, ali stalni podsjetnik mora da bude jedna divna latinska, zato je to sentenca terapija, suisque sue fortune faber est, kaže, svaki čovek je kovač svoje sreće. A Dučić, to ja pišem, isto, citiram ga, još lepše dodao, i kovač više, još i više svoje nesreće. Znači, mi jesmo kovači i sreće i nesreće. Ja tako isto to mislim. Dakle, čvrsto moramo držati svoj život u svojim rukama. Ponekad kažem, do 30. godine čovjek živi kako mora, posle 30. kako je zaslužio. Dakle, možete vi do 30. godine nešto menjati, ovo ono, veliki je svet, ne znači nigde, ne znači da morate živjeti u Čačku, Beogradu ili već ne znam gde, veliki je svet, ali poslije 30. ne možete se žaliti da kažete, ej, jadan ja, imao sam ovoga, onoga, živim u toj državi, tako i tako. Promenite nešto, uradite nešto za sebe i svoj život, može čovek svaki to da uradi, ali mora na to stalno da misli i da se stalno preispituje, da rezimira stvari i da uloži energiju za promenom, da se menja. Ja ponekad kažem, ponekad je potrebno ukucavati terapeutske klinove u glavu ili ponekad je potrebno da vam se dogodi mentalni zemljotres, da ne kažem tsunami, može to isto, to je ova moderna reč, dakle potpuno jedan potres, kažete dosta više, pogrešno sam živeo, iz temelja menjam obrasce i način života. Prema nekim statistikama kažu da kod nas u Srbiji najviše se nerviraju i strahuju zbog gubitka posla i nedostatka novca. To je sistem vrednosti koji nas je progutao po ovom shvatanju. Ja uvek citiram Sokrata koji je rekao pre 2500 godina, od sveg blaga najbolji je dobar i pouzdan prijatelj. Niko se ne sekira i nervira što je izgubio nekog prijatelja i što je raskinuto prijateljstvo. A prijateljstvo je stvarno, ima cijelo jedno poglavlje o prijateljstvu, koliko je to važno imati prijatelje. Danas, naravno, smo vrlo u egoizmu, narcizmu, hedonizmu, konzumerizmu, dakle, uvažavamo maksimalno samo predmete, predmete, što više predmeta, onda sam ja uspešniji. Uspešnost u životu ne pokazuje se brojem prijatelja, nego bankovnim računom, ne znam, količinom zlata koje imate i tako dalje. Sve to efemerno, sve to prolazno, to se najbolje videlo kad smo imali ove ratove, pa kad su se tamo pobegli, sačuvali život i sve ono bogatstvo ostalo tamo u, ne znam, Bosni, Hrvatskoj, gde je ostalo, i onda ljudi shvate da predmetni svet je sekundaran. Bitno je ono što ja nosim u sebi, šta imam u sebi i tako dalje. Tako da u tom smislu, po mom shvatanju, ne treba da bude ni novac, ni ne znam posao, i tak posao je važan, jer on je izvor novca, moramo nešto da radimo, sve to stoji, ali nadomestak svega toga može da bude ljubav, prijateljstvo, porodica, te neke duhovne vrednosti i naravno ja sam veliki pristalica obrazovanja. Ali profesore, kada kažete prijatelji, žena se nervira ukoliko sazna i kaže njen partner da je našao dobru prijateljicu. Ili obrnuto? Vi žene mislite da je mi muškarci u prevaru, da, ali mi muškarci u prevaru knjižimo samo ono ako se desilo u krevetu. Ako ona šetala pod ruku sa tamo nekim kolegom s posla, ne računamo to da ona... To, Boga mi, mnogo daleko ode ako dođe da se... Ako je šetala, ali ne znači da ako se ona i dokazuje da nije to radila u krevetu, mi to možemo i da pređemo. Vi žene, ne, tu su te razlike, muškaraca i žene ispitivali su to, vi to isto knjižite u prevaru, šta imaš ti s njom tamo da pričaš, da te ona drži pod ruku i tako dalje, ti si mene prevario. Ma nisam ništa radio, samo šetam, ona mi prijateljica, koleginica s posla. Ne, vi to knjižite kao mentalnu prevaru i tako dalje. Kod nas je samo ta fizička dosta važna i tu se to razlikujemo po karakteristikama muškog i ženskog. Međutim, kad pričamo o tim partnerskim odnosima,
To je sada đavolska tema, moram priznati. Ja mislim da čovjek mora da se izduva u mladosti, da ne bi kasnije dolazio u prilike da, a prilika stvara lopova, to je jedna isto fina misao, dakle imate mnogo takvih prilika da napravite neki ljubavni izlet i onda da biste bili verni. A ljubav se gasi, nije to isto kao što je bilo prerasta ljubav u prijateljstvo, u svašta nešto, brigu jedan za drugoga, onda morate na intelektualnom planu da donesete odluku. Sa ovom osobom hoću zajedno da starimo. A kad ste doneli takvu odluku, onda ćete odoleti svim izazovima mlađih, lepših i tako dalje, jer uvek ima neko ko je mlađi, ko je lepši, ko je bogatiji, ko je snažniji, ko je pametniji, uvek toga ima. Ali vi ste odabrali jednu osobu s kojom hoćete zajedno da starite. A starost, i on celo jedno poglavlje u ovoj knjizi, kako sačuvati živce u starosti. Starost je neizlečiva bolest, prvo to da kažem, nažalost, pa onda razne druge stvari, da ružnoća, bolesti, sve do Oskara Vajlda koji kaže i u starosti treba živeti u dvoje, zato što kad jedan padne, drugi može da ga podigne. Ali šta je uopšte u svemu tome loše? I tu treba da gledamo malo, da kažemo, ne na tako konzervativan način i možda nosimo nešto, neku frustraciju iz detinjstva. Vraćam se za upravo ovo prijateljstvo. Nekada nam je zaista neophodno i potrebno to neko osveženje, ali, da kažemo, ne u onom vulgarnom smislu. Ne. Znači, danas ako smo vi i ja seli, popili kafu u centru grada, neko će to zloupotrebiti i već kako smo mi skloni, jel, nekom tračarenju, o Bože, tu neko muvanje postoji, neke šeme i zaista da. Dođe do problema ukoliko partner u svoju partnerku nema poverenja ili partnerka u svog partnera, da vam napravi neku problem bez razloga. Ovo je možda interesantno što ću reći. Ja u knjizi na tu temu pravim gradaciju 4 pojma. Poznanik, drug, prijatelj, intimus. Ovo četvrto je najvažnije, ali poznanik, znamo se i tako, pozdravljamo se, drug, najčešće školski drug, to isto je jedna relativna bliskost. Ali prijatelj je zaista velika stvar, ali intimus je najvažniji. Intimus je ona osoba s kojom se čujete, to naravno to je partner, ali možda bude i drugarica s kojom se čujete svaki dan. Svaki dan po 2-3 puta, prijateljica, drugarica, drug. Znate da mu je sin bolestan, da mu je, ne znam, otac tamo otišao, majka otputovala. Sve delite, to se zovu intimusi. Dakle, to je više od prijateljstva. To je ta osoba i imate jednog ili dva intimusa. Da, ali baš će ta osoba iznervirati, profesore, svakodnevnim tim prebacivanjem. A šta ćeš ti sa njom ili šta će ona sa tobom? Dobro, nećete svaki dan imati vremena. Zato što nađete neku osobu s srodnim dušama. Osjećate da vam je srodna i to je često. Imate brata, sestru, poviše braće i sestara, recimo, niste ni s jednim tako bliski kao što ste sa tim intimusom koji možda bude s posla, slučajno ste našli neki komši, jednostavno nađu se tako neke osobe i to je korisno za dušu. To je pokazano da to takođe leči i čuva živce. Ako imate neku osobu s kojom možete da prokomentarišete neke pojave koja vas uvažava i tako dalje. A kad ja analiziram u ovoj knjizi nešto muškarca naspram žene, između muškarca i žene, između dve žene. Prijateljstvo između dve žene, duhovito kaže Dučić, je uvek je urota protiv neke treće, na primer. I to je veliko pitanje. Pa sam ja radio u ženskom kolektivu, bio sam direktor instituta, odnosno psihijatrske klinike, instituta za psihijatriju, sve žene. I sećam se kad dve prijateljice koje se posećuju u kući, slave, ovo, ono, rođendani, postanu dve neprijateljice. Pa to, ne da pršti, to je katastrofa. A onda, isto sam došao do zaključka da između muškarca i žene suštinsko prijateljstvo i suštinska neki odnos i uvek je najčešće, bolje rečeno, najčešće tek posle onoga u krevetu. A iz vašeg iskustva, kažete? Da, zato što do tada jedan od njih često, ona ili on, mašta i ono tumačuje zašto mi bude prijateljica ako mi možda može biti ljubavnica. To se nekako mora premostiti i to mnogi ne premoste lako i već i to ostaje nešto, što nisam, ja bi sa njom rado, mislim, to i to. Pa dobro, mnogi bi.
sigurno. Da, naravno, ali onda je pitanje, to prijateljstvo, da li je iskreno, da li je realno, da li je pravo ili je uvek... Znaš što adolescenci kaže, mi smo prijatelji, učimo zajedno onom, učite zajedno, on sanja i mašta kako da je dotaknem, kako da pređe, preraste to zajedničko druženje, učenje u nešto malo više. Kako zaista sačuvati živce, treba živeti svoj život, imati svoje ja, imati puno samopouzdanja i biti spreman da praštate. Naravno, poznati sebe, to je na prvom mestu, šta ste, dakle, to je jednostavan recept. Ako volite čitate knjige, pa čitate knjige što više, ako volite gledate filmove, pa gledate sport, ako volite seks, pa radite to što više, šetajte ako volite i tako dalje i tako dalje. Dakle, upoznati sebe i tačno proceniti šta volite. Drugo, ove reči što ste rekli, praštati. Oprosti, izvini, molim, hvala. To su tako lepe reči koje govore o jednoj finoj međuljudskoj komunikaciji. To treba što više koristiti. To smo mi često izgubili. I znači, razumeti potrebe drugoga. Recimo, ja sam to studentima kad pričam o etici, ja predavao sam medicinsku etiku 30 godina, napisao udžbenik i tako dalje. Uvek sam govorio, vrhovna moralna vrednost je poštovanje potreba drugoga. Izađite iz onog egoizma, iz ja pa jajci, ja pa ja i tako dalje, hedonizam, samo ja da uživam. Mislite o potrebama drugog, vi ćete biti sigurno srećni i zadovoljni. Meni je zaista žao što je vreme naše emisije isteklo. Nadam se da u nekom skorijem periodu ponovo ćemo se videti. Imaćete vremena da izdvojite, kako ste mi rekli, uvek za televiziju kada smo se i dogovarali za ovu emisiju. Da li smem da kažem ovaj anegdotu? Zapravo, vice da vi citirate, kako ste mi rekli kada sam vas pitala da li možete i koliko sati vam odgovara. Da, to je... A, pa to su neprevaziđeni Mujo i Haso. Naravno, ja sam rekao, da, ja mogu uvek, samo vi kažite, kad posle ja u Čačku, anytime, što kaže, u bilo koje vreme, ja mogu uvek, baš i ne mogu, uvek, rekao, u sladu sa onim, jedu Mujo i Haso, i kaže, ide Omerice, zovde Suljun, ako mogne, nek nam se pridruži. Mezete, jeli Mujo i Haso, vraća se Omerice i kaže, Suljo vam poručuje, ako mogne, neće doći. Ako ne mogne, eto ga odmah. A kad smo kod toga, mene često pitaju, nisam pričao viceve, ali ima je evo sad jedan vic na tu temu, dosta smo pričali o tim nekim drugima i tako dalje. Jedan vic koji ja dosta volim, ovaj aseksološki, je uvek napravim mali uvod. Mene ponekad pitaju, profesore, kako nemamo inspiraciju za seks, zakazali smo dolazak te i te devojke i tako dalje, pa onda da li je legitimno da ja zamišljam da umjesto nje neka druga tu i tako dalje, onda bi se išlo lakše. Pa slušajte, reko, događa se to nekad partnerskim odnosima, ali ako je često, ne valja nešto, diskutujte, menjajte partnerku, nemate inspiraciju uvek sa njom i tako dalje. Ali to je uvod, rekao, u jedan vic, dakle, Mujo i Fata krenuli da vode ljubav, Mujo ušao u Fatu, ali nema inspiraciju, Mujo nema ni Fata. Miruje Mujo, miruje Fata, prolazi minut, miruje Mujo, miruje Fata. Prolaze 3 minuta, miruje Mujo, miruje Fata, tek će Mujo. Šta je bolan Fato? Ne moš ni ti nikog da se sjetiš. Profesore, divni ste, moram da priznam. Nadam se da mi neće gledalci zameriti. Navikli su uvek da pričamo o ozbiljnim temama i ovo su vrlo ozbiljne teme, ali zašto smo se malo i šalili kroz ovu emisiju i koristili neke viceve, baš iz razloga da se ne nervirate, da naučite da je upravo to. Smehoterapija, to se zove smehoterapija. Da je život lep. I evo sada malo opet medicine i stručnosti. Dakle, luči se endorfin kod smeha. Pa 5 minuta smeha je adekvatno zbog tog endorfina da kardiovaskularni sistem odlično funkcioniše, kao da otprilike 10 minuta plivate ili pola sata trčite. Pa i savjet je bolje da pričamo više lepih viceva, da se smejemo, da se družimo, da imamo što više dobrih prijatelja. Zaista samim tim ćemo poštediti sebe, nećemo se toliko sagorevati i bit će nam lakše kada uvek sa nekim delimo bilo kakvu muku da imamo. Hvala vam još jednom i nadam se da ste se prijatno osjećali u emisiji TV Medikus. Naravno, naravno.
Hvala vam još jednom. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji, hvala na strpljenju. Ukoliko ste nešto propustili, pratite nas i u repriznim terminima, pratite nas i na YouTube kanalu Danka Spasojević Simić. A za emisiju TV Medicus ovoga puta govorio je profesor dr. Jovan Marić, neuropsihijatar, seksolog. Poručite knjige ukoliko vam se dopadaju, kako smo rekli, naziv jedne knjige je Muškarac naspram žene, naziv druge knjige je Kako sačuvati živce. Do sljedećeg gledanja, želimo vam svako dobro.